Jedan pijun za njega, on je bio gazda, domaćin čovjek, imao je pare. Preće sud i advokat stati na njegovu stranu nego na moju. Nažalost, to danas u Srbiji dan danas funkcioniše tako. Kako si dočekao rat ovaj? Pa rat sam dočekao kao rezervista. Otišao sam u rezervni sastav na Zuce, imao sam sreće da sam bio sad... Jeste se javili ili ste pozvali? Pozvali zvanično. Ja sam otišao, tada sam radio kod privatnika, vozio kamion, otišao sam kao vozač u Zuce. Bio ovaj glumac naš, Lazović. On je bio isto tada sa mnom i dobili smo zadatak, bili da idemo, ne on, nego ja i Danilo Lazović. Dobio sam, on je bio kapetan tada, ili poručnik, slagaću. Imao je čin. Uglavnom, ja sam s nekim vodnikom otišao na ratište, znači išli smo u Vukovar da dopremimo kuhinju neku. I kako ti je ostalo sećanje na taj do... Loše. Tad sam došao, znači, naišao sam na Tovarnik, na Ilok i na Reon, gdje su naši tenkovi gađani od strane naše avijacije. Ja nisam mogao da verujem kada je meni vodnik rekao: Ljubo, ovo su naši gađali naše. Ja sam rekao: znate šta, gospodine vodnik, zajedno sam i okrenuo da se vratimo nazad. Prvo su nas poslali na teren, u ratnu zonu sa jednim sanžerom u Kalašnjikovu. Pa šta ja da radim s tim? Da izvršim samoubistvo. Dobro, koliko si bio kao rezervista? Bio sam mjesec dana i dezertirao sam. Pobegao ili? Da, pobegao. Da li ti ko jurao zbog toga? Kako da nije? Jurila me država. Znači, dolazili su mi kući ponovo, tražili su, ja sam se krio i to je prvi, znači, jedan od prvih sukoba sa državom. Sa policijom, sa zakonom. A razlog je bio što nećeš neću da idem da ratujem zato što na takav način se ne ratuje. Ne možete vi nekoga poslati na front bez ikakvih koordinata, bez čega, bez da on upadne u zasad. A da li si išao kasnije kao dobrovoljac? Išao sam. Kasnije sam išao, znači, sa gardom pokojnog Đorđa Božovića Gičke. Bio sam jedno kratko vreme, u stvari pokojni Dugi me uzeo kao vozača i u povratku je on bio ranjen tada u Butinu, u samom Gospiću. Znači, tada sam bio zadnji put. Da li si bio kada je poginuo Gičke? Nisam. Bio sam u Beogradu i, nažalost, zna se i kako je ubijen i koga je ubio i to ne bi ja to sad iznosio. Ne, i ne pitam te, ali zašto kad se zna ne pokrene se i neki... Ko da pokrene? Ko da pokrene? Kad ih odavde napadaju da su bili... Čekajte, je li neko pokrenuo inicijativu da se, kada je Karađorđe osečena glava od strane njegovog kuma, šta je postao njegov kum? Prvi čovjek Srbije. Tačno. Tako isto sada. Onaj ko je prodao Gišku, on je postao prvi čovjek Srbije. Onaj ko je prodao Arkana, on je postao prvi čovjek Srbije. Onaj ko je prodao te patriote. Mi recimo gledamo filmove Boj na Kosovu. Šta je Obilić bio? Drugo nego Željko pokojni. Arkan. Znači šta je ili Dugi ili Giška? To su ljudi išli srcem tamo. Što neko sad kaže da su oni išli da kradu tamo. Pa što taj ko kaže da su oni išli da kradu, nije on otišao da krade. A jesu li? To je njihova stvar. Verovatno je tu imala država interes. Pa mi smo trebali izvučemo i naše... Tamo je, ja ne znam da li je vama poznato, ali Hrvatsku je izgradila Srbija. Primorje celo. Kome su ostala sad ta odmarališta? Njima. Šta smo mi dobili od svega toga? Ništa. Samo doprinos za Crnu Goru, samo doprinos za... Hoćeš da kažeš da ste izvlačili... Normalno, verovatno su izvlačili ono što su trebali izvlačiti. Čega, normalno ili verovatno? Najverovatnije da jesu. Ja ne mogu, znači nisam lično se bavio time i ne mogu da kažem. Znači ono što nisam lično radio, ne mogu da kažem. Čuo sam, verovatno jesu. To je bio interes države. Izvlačili su dobra i prenošena vam. Dobro, ali to je drugi dio. Sad kako si ušao ti kroz rat u posao? Kako sam ušao kroz rat u posao? Pa ušao sam preko pokojnog Lajinovića Branislava. Znači, on je procenio, verovatno on procenio, ja sam tad bio mlad, znači imao sam 21 godinu, on je procenio po nekoj njegovoj viziji da sam ja sposoban. Da kažem, namazan životno. A ko je procenio da on sposoban da treba da radi? Dugi. Da. On je bio moj idol. Pitam ja tebe, ko je procenio da on može da radi te poslove? Nije mogao tek čovjek... Država? Da. On je bio vozač direktora svoje vremenu. Nije on bio kriminalac. On je vozio direktora. Ja nisam ni rekao da je kriminalac. To ti ga braniš. Ne, država. Država je njega posle napravila kao kriminalaca. Čak su ga prikazali na fotografiji kao najgori ološ u Srbiji. Ono je stvarno sramota što je iko dozvolio da ona slika ide u svet. Nije on bio onakav čovjek. On je bio jedan veliki patriota. On je mnogim Srbima pomogao. Ali pod tim patriotizam može mnogo što se krije. Ja se slažeš? Slažem se ja s tim, ali... Da te pitam, kako je mogo naftu da radi neko tako samoinicijativno? Ne može, tako? On je imao veze, imao je prijatelje. Rat, situacija u zemlji, ratna situacija u zemlji je povezala ljude s one strane zakona sa ljudima s ove strane zakona. Tako je mogla samo funkcionirati država. Kako je neki funkcioner, naš državni, mogao da ide da on sedi na granici, da on ugovara sa bugarskom ekipama i sa mafijom i sa vlašću da se preteruje nafta? Nije mogao nikako.
Neko je morao tu da ide. Znači, išao je sa blagoslovom ovih koji ne smiju na granicu. Tako je, znači lično Tomić ga je pokrivo. Eto, kada ću, znači, koga je lično pokrivo? Ko je lično Pa pokrivo? dobro, ATL ljudi, Biznis klub. ATL Biznis klub se znači je firma. Ne možemo mi da lažemo, da krijemo. Znači, to je držao Pera Opačić. Ilija Pavlov pokojni. Multigrupa, bugarska. Znači, ja sam ušao u strukturu multigrupe. Dobro, tako se Igo Petrov snabdevao isto benzinom. Mihaljkova, VIS 1, VIS 2. To su bile organizacije koje se bavile zaštitom. Dobro, niko nije naivan da ne zna da je način da su velike firme naše državne preko vas uvodile. Sad vidimo kako se odvija rat unutar vas, koji uvozite. Kako se odvija rat unutar nas? Unutar nas se odvijao rat tako što je svojevremeno čovjek Jova Popović, ja ne znam da li je vama poznat, on je bio udbaš, stari udbaš. Dogovorili smo se da govorimo imena. Ovo je pokojni sad, nije bitno. Znači, nebitno, ima familiju, ima djecu. Onda nebitno. Dobro. On je pokrivao jednu ekipu tamo. Dobro. Znači, ne jednu, nego je pokrivao većinu ekipu. Šta se tu... Znači, nije mogao lično, nego opet u ime države. Dobro. Zato ćemo govoriti... Dogovorit ćemo kao država i službe državne. Dobro. Sad kako? On je bio verovatno istureni čovjek države, čovjek od poverenja državi, a mi smo bili ljudi koji smo njemu bili od poverenja. Znači, Branislav Inović, Pera Opačić. Čekaj, kako nisu izabrali za ljude od poverenja, recimo mene kao novinara, znaju se da sam pošten. Recimo Ljubišu Samardžića kao reditelja i pošteno A vi niste bežali ni od koga. Dobro. Pokojnog Dugog su hteli Dubiju samo zato što je on nasledio gardu Giškinu. Dobro. Hteli su da nestane taj deo. I znači sad se on otkušljuje tako što će raditi za državu. Ne, nego zato što je Dugi okrenuo leđa Vuku. Ne ulazimo u politički sad To je živa istina. Pa dobro, ali to ne znam koliko ima veze sa svim ovim. Pa ima veze, zato je Dugi morao pobegne iz zemlje. On je zato morao da pobegne iz zemlje. I da se kreće tako sa 2 revolvera. Zašto? Da zaštiti svoj život i ja sam štitio svoj život. Kako ste vi ratovali među sebe koji ste u vozima? Jeste ratovali međusobno? Mi smo, kako smo ratovali? Ratovali smo ne znajući. Recimo, jedna ekipa radi za jednoga, druga ekipa... Sad ću vam ja kazati, ne znajući, jedne noći na graničnom prelazu, znači ja sam bio glavni čovjek na graničnom prelazu, znači ja sam prolazio granicu 50 puta na dan. Unosio pare, iznosio papire za naftu, carinio, činio sve, znači imao sam jednu sportsku fondu. A koliko si plaćao i carinicima i ostali ili oni znaju? Pa na 10 kamiona je bilo 100.000 maraka, znači davano. I to je čudno. Pojedinačno cariniku ili... Ne, 100.000 maraka je dato na 10 kamiona reket. 10.000 maraka po kamionu. Kome državi tamo na kojoj si... Znate kako, mi smo imali jedan kontejner na samoj granici u kojoj se bacao smeće. Ja naiđem sa Hondom, mene su svi carinici znali, parkiram se pored, izađem iz gepeka, otvorim gepek i bacim crnu kesu unutra. U kojoj je 100.000 maraka. Nikad niko nije brojao. Zatim njihov čovek koji čisti tu, sređuje, on dođe i tu istu kesu kasnije. Znači dobro je raditi u gradskoj čistoći. Da, on tu kesu uzme u ruke, unese je tamo gde unese, podele međusobno, da se mafiji, da se državi i kaže se sutradan imate zeleno svetlo. Zeleno svetlo, tada i tada kamioni moraju biti natovareni u Sofiji, blombirani, zatvoreni i kreću. Vreme između 7 i 8 Umprofor, nebitno koji je, su na večeri. Kad je Umprofor na večeri, mi obezbedimo sve prolaze i krećemo. A da li Umprofor ima svoj deo tih 100.000? Ne. Sigurno? Ne. Umprofor nije imao ništa, jer da je Umprofor bio umešan u te transakcije naše, mi ne bi mogli da radimo. Jer to je sitno bilo za Umprofor. Znači mi reci, jel se događa da jedna ekipa radi za jedne, jedna za druge, pa da ekipa ekipi otima? Upravo sam počeo da pričam. Jednu noć sam ja bio na granici i jednostavno dolazi Bojan, ne znam da li on živi još uvijek. Dobro, ne pominjamo imena, dobro. Bugarski kriminalac, on se drogirao u to vreme i on je došao tu, razmahao se i nije dao kamionima da prođu. Ni njegovi, ni mojima. Znači, i jednostavno ljudi na carinici se uplašili, nastala frka, 15 minuta je prošlo od vremena da uđu. Zašto ne može da uđu? Kaže, ulaze neki autobus, jedan kolisijak. Ja kažem, ko vodi autobus, jedan kolisijak? NN, lice. Jer tako je, ja stanem ispred autobusa i vratim nazad. Ne dam da prođe autobusi. Šta se događa? Posle pola sata u Dimitrogradu se hapse moji ljudi. Znači, ljudi koji su meni radili reeksport papire, znači uđu u Feršped, overe od carine, provuku preko carine, kako se to već radilo, nebitno, carina se nije ni plaćala, jer u to vreme je bilo oslobođeno carine, znači daj samo uvezi naftu. I pohapšio oni. Koji je? Ja dolazim u Dimitrograd, dobijam poziv u Bugarsku, u to vreme sam imao mobilni, dođe odmah hitno, kaže, uhapsili ste ljude. Ja dođem dole, ko je uhapsio ljude, kaže, bili su stranka Srpskog jedinstva. Je tako? Tako je. Ništa, ja okrenem komandanta u Beograd, direktno na vezu. Recepcionar je pobegao. Znači, kad sam zatražio Arkana, on je pobegao sa recepcije. Ja sam ga nazvao, javila mi se sekretarica, koga treba? Ljuba. Koji je Ljuba? Nebitno, Ljuba ga treba, dajte mi ga na vezu. On je bio jako oprezan čovjek, znači, jedan od možda najsposobnijih, najnamazanijih ljudi koje sam ja upoznao. Inteligentni. Mnogo inteligentan čovjek bio. Znači, rekao je, koji je Ljuba i po čemu se ja sam rekao, vaš prijatelj, kaže, po čemu se nas dva poznajemo. Šta si ti to uradio da bi se ja i ti poznavali? A znao je ko je.
Ja sam rekao, nebitno šta sam ja uradio i ko sam i šta sam, jednostavno moji su ljudi pohapšeni, želim da se moji ljudi vrate, u protivnom ću ići u zgradu u Pirotu, u vašu stranku i sve ću dići u vazduh. I onu naftu i benzin ću vam dići u Bugarskoj. Kad sam ja pomenuo naftu, benzin i stranku,